Sim, trouxe. Sad ćemo da gledam. Pisao sam ukio, ko će Warzone? Ljudi, ja sam Golden. Ako ne, ja ću malo solo posle. Samo pogledam klip. Nite, dobrodošli. Šta je sa Mihajlom? Mihajlo mi je nešto upao u depresiju, brate. Nije pre bio ovakav. Ljudi, ja Vidi ga. sam Golden. Nite, dobrodošli u najnoviju današnji video. Sam tu sa mojim drugom. Kao što vidite, Nite, pod mene, ljudi. U današnjem videu mu nisam rekao šta radim, zato što sam odlučio da ga iznenadim. Niki, u današnjem videu te vodim na date sa devojkom. Znači, ja sam objavio na Instagram. Čekaj. Shut up. Ljudi, znači kao što moram... ...na Instagram. Čekajte. Shut shut up. Ljudi, znači kao što možete da vidite, Mike ćemo... Čekajte. Obozori. ...naditi i upoznaće jednu devojku, otići će na date. Ne mora to da bude date, možda odu na večeru malo pričaju i sve to. Stavio sam na Instagram... Ne mora da bude date, odu na večeru i pričaju i to je to. A šta je to ako nije date? Niki, ti si nama rekao isto da bi želao da upoznaš neku devojku, je li tako? Da. Tako da ovo će biti neko lagano upoznavanje, znači sve je chill, razumeš ti, ja ćemo se srediti, obućemo lep outfit da imamo. Ja ću biti šofer, ali mi nismo došli ljudi u Pirot mojim autom, tako da ću ja morati Simija da pitam da li će vam hteti da mi da auto. Vi ćete nazad sesti i sve to, ja se čujem sa njom, znači hoćeš da ti pokažem kako izgleda devojka, Aj, može? aj. Znači evo da vidim. Ima isto godina kao ti, evo gledaj. Devojka ovako izgleda, evo više. Dobro. Ne može da ima isto godina kao on. Jel to okej? Pa ja se ču s njom. Čuo si se s njom? Da. Šmekerčina, ljudi. Idemo da udarimo 15.000 lajkova, ljudi. Također, subscribeujte se na Goldenito kanal do 600.000 subscribera i na kanal Mihajlo Madić. Idemo na 100.000, tako? Tako. Također, zapratite nas i na Instagramu. Kristijan Goldenito je jedan, na tvoj Instagram je... Madić Mihajlo 600. Še... Moj Instagram je guh. Guh. Nem ja ovo 016, to je to. Sad ćemo Simija da pitamo, znači ovo će biti dosta zajebano. Rađi, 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 rađi. Da ti je, znam ja da vozim. Vrlo profesionalno. Bro, evo ga, došao sam za klip. Da te pitam, jel mogu auto da vozim? Kiše, brate. Nema me zadnja. Kiše, poledi se zadnja, vuče, nešto imaš peti. Ali čekaj, ću nekako... Zato što tu je 4x4. Moj prednja vuča. Terenac. Terenac, G klasa. Slušaj, samo bukvalno do grada, Mikija sa tom drugaricom da odvezem. Da smo došli mojim autom, ja bi tebi dao, ja bi ti dao auto sigurno. Ajde, ali ako nešto... Bi kad je auto 5000 evra. Zeznaš. Simijev druže 20-30, koliko je? Ja platiš tebi. Plaćaš tebi. Gledaj, pao ti telefon. Ne, ne To je istina bila. Reči, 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 reči. Molim te, slušaj, nemoj driftovati. Nema brze vožnje, maksimalno 60 na sat. 40 ne, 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 60 na sat, maksimalno, nema driftovanja. I... Što mi je dobar ključ ovaj Beni. Nemoj u Sport Plusu da ga voziš, nikako. Ne, komfort. Ti kažeš. Komfort je jako. Eko, eko, eko. Dolazimo za sat vremena. Pošten. Miki, sad trebamo da se sredimo, okej? Okay? La, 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 tu smo Miki i ja u toaletu. Ovo je inače jedan od mojih rođendanskih poklona. Miki je napunio juče 18, nisam rekao tačnije danas. Je punoletan, tako da ovo je jedan od mojih poklona, Miki. Sad ću ja da te obrim, okej? Okay? To je prvo. Može. Brko nećemo. Ajmo ljudi da utaknemo ovde. Možda me drne struja. E, da vidimo samo kako se to pali. Gle, molim te, gde je utičnica i nije zaštićena? Bukvalno, legit možeš da pogineš dok se kupaš. Gledaj. Daj, kaže lele. Ljudi, ja ne znam ovo da koristim. Gde ću poseći, neću, a? Ne, možeš ga poseći. Ne mi se smeti. Ja nikad nisam s ovim, ja sam s običnim brijačem, buraz. Kako ljudi, pišite tutorial, kako... Na gore. Od ozda na gore. Kako treba? Ne ovako. Evo ga, skinuo sam s jedne strane, a? Au. Znači, Miki je gotov, kao što vidite, malo smo mu bradicu skratili. Goldeni to isto treba da se sredi, znači malo da operem kosu, brate, da promenim majicu. Ali svakako, ja sam vozač dejta, tako da ja treba malo da se sredim, ali Miki je najbitniji. Znači, sad ćeš da doneseš neke košuljice koje ti se sviđaju, da odaberemo neku najbolju, okej? Okay? Ja ću dosta da operem kosu i onda... Ti treba da opereš kosu, trebaš? Da. Ajde, to ćemo da odradimo, operemo kose i krećemo. Stavi ga na pantalone. Evo vidite, ovo je brijenje za 18. rođendan. Ovo je poslednje brijanje od mene. U buduće će sam da se brija. Jel tako? Tako je. Tako je. A gde se spremaš da ideš? Ne znam. Nemaš pojma.
Hoće ja ti kažem, biriš. Bolje da ne znaš za sada. Znaš ono kao na momočko večer. Nema ti vidjeti pojma o tome, tako? O, nema ništa, to su sitne dlake. E, ajde. Posjeko si ga. Gde sam ga posjeko? Učinu mi se. Nemoj da, nemoj da praviš penziju. Sad ličiš na nešto. Ajde, stavi. Ajde, strljaj. Ali Mihajlo, apaka, gledaj. Znači, kao da, kao da će glavu da mu odseku. Kao da je stavio glavu na panj. Gledaj, i čeka. Ajde, stavi. Ajde, strljaj. Ha, stavi. Stavi. Čekaj, pođe. Uraz, ovo ne silazi. To je ovo. Dobar šampun. Peni, kako jako peniš se, evo. Brate, kako peni ovoliko. A to ti radi. Oprali smo kosmo. Koliko je šampuna stavio, druže? Jebiš me materi, sve ste vidjeli. 7 puta smo opravili. Pišite mi, znači, jel mi dobro stoji kosa ovako napred? Znači, ja sam uvek furo na stranu, ali jel, jel mi dobro stoje ljudi napred? Znači, vidite, kad kosu stavimo ovako napred. Mih je uskoro spreman. Boba stoji. Tako da je to. Idemo sad da se treniramo. Na stranu. Baci glavu dole. To. I kreni se malo prema meni. Odlično. To je okej. Ali na gore, malo ovako. Gore. A, na gore. Tako, meni je uvijek osam. Malo je sad lepršava, ali nema veze. Eh, gotovo. Sad Miki, dobar sam, gotovo sam. Pa ja nisam Užim bitan. Mene. Ja nisam bitan toliko. Ajde. Miki mora danas da bude spreman. Ovo je najtiši fen koji sam ja u životu. Da, ne znam kako tako radi fen. Tihi ubica. I ja ću ustaviti. Dobre. Evo, Zoki, hvala ti. To je to. Miki, jesi spreman? Jel krećemo? Krećemo, a? Kao što vidite, kiša pada, vreme je da vozim E-klasu dok kiša pada, malo se plašim, znači mislim da ja imam veću tremu nego Miki, ali dobro, ajde, nema veze. Snaći ću se, dobar sam ja vozač, nećemo ići brzo po kiši i to je sve. Ulazimo polako u auto. Miki ulazi ljudi u auto. Opa. Sve, ulazimo polako u auto. Miki ulazi... Kako je pukao? ...ulazi ljudi u auto. Opa. U auto. Jebote kako je puklo. Ja, znači malo je u autu nered iza, vidite, tu su neke jakne i to valjda nje neće smetati. Znači skroz desno i tu. Ovo ja se usr, znaš. To se ne drži nego se klikne. Evo. Samo stisneš, ne držiš. Aj sad kako ide, drive dole. Ne, to ti... Na, drive, ne. moram rekvrt se. Dobro. Ma opušteno Miki, brate. Kako spali? Aj samo kreni u drive, ne možeš u rekord skući. Na doli. Ha, ja ni ne znam. Bojan kad bude gradio klip u bićama, ja ni ne znam. Kako treba, aj veži se veži ti. Veži si pojad. Sišla sam. Evo, znači nećemo da pokazujemo njen Instagram. A piše sišla sam. Tu sam za tri minuta, vidite. Miki, jesi uzbuđen, brate? Jesam, brate moj. Jesi, to je to. Dere na predstavu. A nije ljudi ništa teško, brate. Vozi Viško. Ali nismo videli Mikijev outfit. Zanima me outfit u kom ide, razumeš, na date. To je baš ono ključan moment. Vozi Miško, a? Belu limuzinu. Možda je samo malo veći auto od mog i to je jedini problem, ali sve se to da skontati. Dve ulice još nas dele od devojke. Mi dobro stoji E-klasa, a? Sad si kao šef. Mike, si ti dobro sredio? Snimi ga, jel se dobro sredio, Mike? Da, brate moj. Dobar si, a? Jeste. Ćao. Ćao. E, uđi iza. Migi, upoznaj se. Ćao. Ćao. Kako si? Ja sam Lara. Ja sam Mihajlo. E, čao, ja sam Kristijan, drago mi je. Dobre. E, idemo u neki restoran, eto, da se upoznaš sa našim drugom Mihajlom. Da. Tako da, eto. Kako si? Dobar. Malo sam pokisla. Izvini što kasnimo, no. Nisam dugo čekala, 2-3 minuta. Ma opušteno. Znači vodimo ih na jednu večericu. Ma opušteno. Laganu, tako da mislim da će biti dobro. Jeste gladni, ljudi moji? Ja onako malo. No ja i nisam baš. Nisi. Imaš dečka? Nema. Nema, ja super. Koje si godište? 2003. Ti? Ja sam 2004. Dobro, to je okej. Okay. Godinu dana. Sve isto. Pa da. Nema razlike godine. Ekonomska.
pored, preko ovo osnovne škole tu ide. Osnovnu školu sam pre 4 godine završio, sad idem u srednju, još ovu zadnju godinu i to je to. Ideš na fakultet posao? Možda ekonomski. Tako, vidjet ću, razmislit ću dobro. Ljudi, ja sam se malo izgubio. Ljudi, ja ne mogu ništa da komentarišem, ne mogu da kažem, znaš, kao cringe ili neprijatno i tako dalje, kada ja nikada nisam imao nikakav odnos sa bilo kakvom devojkom i nikakvu priču. Tako da, ja samo neću, suzdržat ću se ti komentara da ne ispanem glupo, razumeš? Ja ne znam gdje tačno ide, znači snimite, meni sve ovo isto izgleda, ali dobro, skontat ćemo na vese. Na kružni levo. Na kružni levo, to je prema gradu, ili tako? Da. Super. Malo smo mašinjali. Sad ćemo parkirat negdje klasu. Sad ravno uz to. Ekstra. Dobar je taj park. Popro? Ali E klasu. Šta ne kaže samo auto? Parkirat negdje klasu. Sad ravno. Parkirat ćemo ovdje negdje E klasu. Brate, parkiraj auto. Ja za moj auto kažem Mercedes, zašto imam dva. Imam Dodge i Mercedesa i onda razumeš kad bi rekao auto, koji auto? I onda kažem Mercedes. Ali, brate, glupo je da voziš auto i kažeš, samo parkiram ovu moju novu A klasu 2021. godište, prešla 7000 km, ono, bomba auto. Samo da ga parkiram tu. Dobro. Mislim, naš malo bez veze. Dobro. Dobar je taj parking. Vrvo, kako? A, Akrapović. Izvim mi, devojko, ali... To. Akrapović. To. Već se drže za ruke! Šta? Vrvo, e, to. Kako odjednom došla, gle Mihajla. Idemo ljudi, ajmo malo se možete da vidite, kiše. Što se dešava, brate? Ali, romantično je, lajkujte klip ljudi moji. To je to, idemo polako, ne znam se da jedemo. Evo, prvi zomke. Ajde. Hvala vas, brate, najjače. Ajde. Ako sam ga učio? Šta ga učio? Ako sam ga učio? Hvala sam postiđen. Baš je romantično, naša šeta njih dvoje po kiši, a iza njih lajkujte ovaj video, ljudi, za još! Znaš kao, what the fuck? Idemo opet prvati. Ajmo, Miki! Ajmo, ljudi, ulazimo polako. E, čekaj, ispred vrata mi nešto ostavlja, na samo sekundu. Stigao mi paket, ljudi. Ali ne sam vam pokažem šta je unutra. To je neki biznis sa strane što ima. Sekundu, provjerim da li je sve tu. To je to. Testiram robusom. Sutra Fendi, yeah. Šta rekao? Ček, ovaj deo moram da imam. Ajmo ljudi, ulazimo polako. Trolam, ljudi, ovo je... Diklofenak Duo. Diklofenak Duo. To je valjda za... bol u leđima. Kapsula sa modifikovanim oslobađanjem, zarez tvrda. Ne, no. Šta hoćeš da naručiš?
Ajde. To je za bol, pa da, bole me leđa. Sad ćemo prijatelji moji. Dobro. Kad stigne je lovnik. Reci mi, Laro, jel Miki ima kod tebe šanse, iskreno? Pa, ako si dovoljno. Ako si potrebno. Trudi se, Mihajlo, brate. Potrudi se. Sladak si joj. Vidi kako ga gleda. Pojela bi ga pogledom, bukvalno. Hoću. Sad ćemo ljudi poručiti jelo. Miki, nemoj samo nešto skupo. Ne, ljepti. Ja. Mislim, ljudi, ja sam rekao da ja častim tako. Da sve ako Miki nije puno pare. Nisi puno? Puno sam. Ali ugasio sam zmajeve. Kako se gase zmajevi? Molim te, Banjki, kaži ljudima u četu Boraz Duga se ove mrtve zmajeve. Ono, ono. Evo, evo. Ja kao što vidite... Uuuu! 4000 i po 100 €. Boga mi, 4000 i po 100 €. Samo iskreno, bolje da stavi u džep, nego u novčanik. 100 €? Oj, joj, više od mene. Bolje da stavi to u džep, nego u novčanik. Ili da su mu kupili neki bolji novčanik, da ono možda fleksa, znaš. Treba da radim, da budem kao gentleman, kao... Ostavi se telefona, Mihajlo. Da ti ispunim onako koliko mogu. Koliko nisam htio. Samo možeš da pričaš sa mnom, a ne da to misliš što je. Da, da. E, tu mu je objasnila neke stvari. Znam. Posveti vreme njoj. Dobro veče. Šta će mi poručiti? Meni imali. Ko ti je radio nokti? Sama sam ih. Stvarno? Da. Lepo. Sviđaju ti se? Da. Znaš šta? Evo, prvo ti, ovaj, nadam šta hoćeš. Hoćeš da? Moš. Jo, kako nešto lepo mi više. To mi je tata dao par... Pa zato. Koji parfum? Pa sad ne znam, mislim da je Adidas. Nemam pojma. Aaaa, super. Nemam pojma. Ne bih. Nisam čula za taj parfum. Pa, ja i ne znam. Lik je doktor, lik je samo doktor. Ne bih. Nisam čula za taj parfum. Pa, ja i ne znam, marke. Da, nisam baš. Neki novi, a? Da. Crne, znam da je samo crne boje. Super. Da. Da nisam nešto preterano gladan, ne znam. Da ćemo da vidimo, nešto lagano. Opa, ti si se sveđao da? Da, sam. Opa! Pali su prvi dodiri. Sam si se pa normalno. Malo da se doteram da ne budem ružan. Da, svak. Pa pošto ne. Parfem, brijanje, baš ti se potrudio. I lepo sam kodeks, lepo u glavu. Jau! Nisam se nešto... A što mu nisu... Što mi je obuku neku bolju trenerku gore, brate? Evo, ovo mi dođe ko pijama, ne. Što preterano, ali okej. Ja ne znam kako je, znači ljudi, mnogo je sve jeftino u Pirotu, pogledajte vi ovo, znači, kako je to, Laro, moguće? Ja gledam sad cene, šta ćemo poručiti i to. A kod vas je sigurno sve skuplje, kod nas su uglavnom takve cene. Takve su cene, da. I nema nešto puno restorana, kako se nas konto, nema uopšte. Nike, si ti odabra. Hawaii pizza, vidi velika pizza, 750 dinara, what the fuck? O, jeste jeftino. Porodična pizza, čekaj, porodična, 1000. LOL. Razmišljamo bifte kvalit, umim slane. Ja naručim tu porodičnu buraz, jedem 3 dana. Živim 3 dana na porodične. Palačinke. Najlaganije. Jesi za vino? Samo. Evo stižem konobar, uzmite šta. Vino? Meni ćete dati suko mesnatno delikatese i belo vino. Mihajlo je naručio belo vino. Šta će to biti, bato? Pa ja ću... Bilo vino. Da. Jel voliš vino? Pa, slabo pijem. Ovo mi je prvi put. Pa... Biće interesantno. Pirat je u pripizdi mi nije inflacija stigla do njih. Eto što vam piše. Vidim kakve reakcije prvi put pijem, pa ćemo da vidim. Vidim imaš lepo prstenje, dakle ti to? Ja, hvala ti, pa sve sam sama kupila. Drago mi je. Sviđa mi se. Da, sviđa mi se baš, ti je lepi sat. E, hvala, to sam dobila. A kako je sama kupila, čime se, šta radi? Rođendan. Drago mi je. Tam stigle i vince. Miki napunio 18 godina i odmah postao alkoholičar, bret. Odmah alkohol, sebe. Proso malo vina, alo, ne prosipaj, bato. Da vidimo reakciju kad popije. Dobro. Lizno ga. Dobro.
sviđa. Sviđa mi se, ali ne sam toliko alkoholno mogla. Ali ne idu mi nekako jedano s drugo. Ona mi, izvinite što puziram ovako često, ali nekako mi ona izgleda kao da mu je starija sestra ili mama. Ne znam. Da, ne. I neko priča tako sa njim kao da mu je majka. Ja trudit ću se da manje pijem. Za prvi put? Za prvi put da, poslije ćemo da vidimo. Pošto je... Dobro, i sad si punoletan, možeš da... Da, sad imam 18 godina, napunio sam danas. I tako. Sviđa ti se. Dobre. Ali ovo živeli. Sviđa ti se. Dobre. Dobre. Pa bez alkohola nećeš da ti bude. Neće. Kad si krenula u školu, kako ti je bilo sa drugarima? Ne sviđa mu se uopšte. Pa super, pa sam se dobro znaš. U srednjoj školi? Da, srednja. Kod mene je malo čudna situacija, zato što imam malo drugačije odeljenje, ali eto, trudim se da budem što više interesantan. Gledaj je u oči dok pričaš sa... To je trebao Goldenito da mu daje neke tips and tricks, ove, znaš. Mi malo uvodi za ljude. Kako to drugačije odeljenje? Pa u smislu nisu me podržavali koliko mnogo baš. Imao sam dosta nekih konflikta, ali to sam nekako rešio. Kroz vremena se menjaju i to, pa zbog toga. A sad kakva je situacija? Sad je situacija mnogo bolja za razliku od osnovne škole. Šta zna Goldenito? Kad sam bio u osnovnoj, bilo je mnogo... Ja mislim, brate, da Goldenito jebe ko zmaj. Pišite vi šta hoćete, Goldenito guzi ko zmaj. 100%. Tako dalje, sad je mnogo. Društvo me nije baš toliko razumelo, ali eto. Na neki način sam se dosta promenio i kroz godine. Postao sam jako mlad, popularan youtuber i dosta ljudi me hvale, poštuju, podržavaju, kako god. Sad je sve okej? Okay. Sad je sve u redu. Prefleksovo malo, Mikael. Ne, za sada, sve je okej. Okay. Glavni školu ovako, najjače sam. Kuzi brata. Imam puno drugova i drugarice i tako. A i zadiš u grad? Ja moram da stavim da se vidi chat. A ne mogu sad, jebi ga na trolls. Pa sad, to ne baš toliko često, ali eto, kad imam vremena izađem, ono, zbog škole imam obaveze i dosta se uči i to, ali većinom se trudim da uklopim svoje slobodno vreme. Iskreno, Miki se mnogo oslobodio. Jeste, čekaj. Oslobodio se. Miki, kako sve to njemu ide, brate, glavno, svaka čast. Znači, ljudi, vidi se da se Miki baš oslobodio, super mu za sad ide konverzacija sa devojkom koji je bukvalno tek sad upoznao, imaju zajedničke teme i sve, tako da vidjet ćemo kako će dalje ići sve. Sad vino zove, Aleksandrije, dobro vino. Prvi put pijem, neću ništa da... Tarišem sve da je lepo. Sam odlično izgleda. Šta ovo? Ovo je appetizer kao, a? Neću ništa da... Reality show, ne, ovo su providađe... Ovo je brak na neviđano zapravo. Nisu ovo ni providađe. Ovo je brak na neviđano. Da, komentariš... Sašto nije brak, ovo je date na neviđano. Sve da je lepo. Sam odlično i... Šta je ovo? Izgleda... Da, ovo, kao neko zagrevanje. Uvijek se zbunim. Što seče jedan... Moj brat seče jedan kulen. Baš je lepo. Šta ti se od ovoga najviše sviđa? Ovo još nisam vidio. Pa probala sam. Ja ovo još nisam vidio u životu, bez emancije. Baš je lepo. Šta ti se od ovoga se zbuni? Prvi put vidim da neko seče kulen. Kakav brat? Baš je lepo. Šta ti se od ovoga najviše sviđa? Dobro. Pa probala sam samo kulen, ali... Na koji ti inače ovako omiljena hrana? Mislim, ja volim sarmu. Sve me kamene? Da, volim to na više da je. Super, pa nemam nešto odreću na leta, možda pizza. Pizza kao? Dobro, nebitno. Lepo. Stiglo je pizza. Za mladiće. I kamerman nešto i Goldi trebaju, ne? Nisu oni samo tu prisutni. Je ti bolje koktajl ili vino? Ali brate, ovo... možda je moglo da se snimi malo drugačije. Da se pocimao, da je uzeo, brate, bubicu, da je dao Mihajlu, da je nakačio bubicu na Mihajla i da su oni seli za neki sto iza njih i da ovaj sa kamerom snima njihov sto.
čuje se čitava, ili pored. I kako se zove, da ne sede sa njima, nekako bi bilo mnogo bolje, razumeš? Ovako kada sede, oni sa njih dvoje, malo je njima neprijatno, ne mogu toliko da se opuste, znaš? Kapiram da bi bila mnogo opuštenija varijanta i da bi bila, bio mnogo bolji video da su se odvojili, znači da su nakačili bubicu na Mihajla i da su seli pored i odatle ga snimali njih dvoje tačnije. I to je to. I ovako ništa ne priča, razumeš? Ajde bar da nešto priča, znaš, da mu da neki tips and tricks, da započne on neku temu, da njih dvoje mogu da krenu pričaju o toj temi. Nego legit ono, i oni kamerman samo sedi i ćuti. Tako da kapiram da bi to bila bolja varijanta, ali dobro, jebi ga, šta je tu je. I ovako snimaju video, ono, sa telefonima samo. Oba. A sad će vina... Ovo je mu bilo i teže da setuje bubicu i sve. Baš mi se sviđa. Nema alkohol, to je bitno. Nema. Bez alkohol na vina. To smeš. Posluži se. Opet seč! A što to? Pre će nam stići posle toga, glavno je ovo je čisto malo da prezalogajmo, čisto malo da onako. Hvala. Dobra pizza. Čekaj, još je vrijeme? Da. Pijet. Naručila sam 4 jela pa ćemo ovo sve pomalo da probamo. Prvo ćemo, ti su šta će? Ukusno izgleda. Ovo baš dobro izgleda, šta je ovo, belo meso? Baš je lepo, sad ćemo da probam. Kako tako drži? Kako tako drži viljušku? Gde? Baš je lepo, sad ćemo da probam. Vidi gde je drži. Baš mi se sviđa. Jel ti ukusna hrana? Da, super. Tebi se sviđa ti se, jel? Naravno. Super. Prijetno. Hvala. A viš, ona malo pa gleda u Golden Eat. Uzu sam ja. Koji pomfrit? Meso neću da im dijem. To će Miki da palje. Hvala puno. Jooo, ona ljemu stavlja tanjer hranu. Ne, Mihajlo, zašto si to dozvolio? To je za tebe, hvala. Da. Kažem ja, dođem u ko majka. Nije loše. Sviđa ti se? Mhm. Ima ja ne jedem mnogo, ne liže malo. To što ne uzmiš kečap prešao. Kako to? Kako ti za ukus? Mabamo već. I meni isto. Boga mi dobro izgleda, ajde da probamo. Ajde. Da uzim ovdje? Možda, stavite. Čak piću škori? To ne može da se presjeće čovječ. Malo je komplikovano. Evo, Miki. Hvala puno. Pa ćemo probati to da probamo. Moram da ti priznam da je ovo malo romantično večer. Jesi, ovdje mi da. Priđe mi. Jesi i ranije tako s devojkama sedeo? Nikad u životu. Ja sam prva? Da. Blago me. Hoćeš da probam ovo? Ajde, hoćeš ti da nasjećeš? Može. Lepo izgleda, hrskava. Da, sviđa mi. Lepo. Ne, sad ću. Evo izgleda. Ovo je da je rukama uzeo i dao, brate, iskreno. Vidimo. Ja neću, nisam. Pa što, prave naš? Ajde. Sad ćemo da prave. Boga mi, Miki, mene ovo dobro izgleda. Mogu ja da uzmem ovo? Može, naravno. Ček samo. Ju, kako je dobro. Pogledajte vi ovo, ljudi, znači gore neki kikiriki, nisam još jeo ovako piletinu, malo ću mi majoneza. Oni su se ljudi nešto, ne znam, vajda, trema, šta znam, ali sporo jedu, kao, stide se. Jo, još, oni pod blicom. Au, oni su i blic upalili, sa blicom snimaju. Neke malo. Hvala, naravno. Hvala, ću ti nešto. Miki je šmeker, stvarno. Mislim, ja nemam šta drugo da dodam, ono, ja samo da uživam u hrani. Skoro sve smo pojeli. Šta vi kažete, kako je bilo? Bilo je super. Super. Nadam se da se njoj svidio. Šta se tebi najviše svidio? Pizza. Pizza, ja. Super. Od svega pomalo. Da.
rano si naručio. Znači, jest. Da, nije mogla bolje, verujem. Evo, stiže račun, ljudi moji. Niki, ko će da časti, a? Ja častim, evo. Ti častiš? Da. Ti častiš? Ne primamo evo. Ne, ne primamo. Ja ću, Miki, ja ću, ja ću. Ti ponao samo evo. To je izgleda fora bila. Biće valjda da platim. Može ovako. Ako ne znam pin, ti ćeš morati ovdje da ostaneš da pereš suđa možda. Ne, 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 ne. Hvala, sve smo ljudi pojeli, popili, mislim da je vreme da krenemo polako, pa ćemo vidjeti gde ćemo dalje i šta će oni odlučiti, ja ništa ne znam. Ljudi, znači, kao što vidite, Mikiju sam našao, devojku, evo, oni su tu čak i zagljili, tako da idemo, ljudi, lagano. Mikiju sam našao, devojku. Koja scena, vrat? Evo, oni su... Lik silazi ni steperice iz... I ovaj pored gledao. Zagljili, tako da idemo. Idemo ljudi, jao. Lagano, ajmo dolazati, ajde. Uskoro planiram da kupim kola, bit će ekstra. Respekt, bit će top. Ali, za početak Opel Corsa. Opel Corsa, to je onaj hatchback kao Opel. Da, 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 dobar autić, šta? Dobar autić. Ali bit će ekstra, uskoro kupujem kola, bit će ekstra. Dobro, kaže. Idem da kupim kola, bit će ekstra. Ko je to? Za početak Opel Corsa. A jesi položio? Ne, ali kad budem položio, uplatit ću sebi i to je to. Da one testove. I bit će ekstra, potrudit ću se što veći broj poena. I da nemam nekakve, ne znam kako sada ti objasnim, ali potrudit ću se da nemam tremu oko vožnje. Biće ekstra, nadam se. Respekt. A šta ona sad može da kaže na ovo? Realno, koje su njene opcije da kaže na ovo? Šta ona sad može tu da kaže? Na tu konstataciju. Biće ekstra. Realno, ona nema ni jednu opciju. Može samo kaže top, bomba. Ili kao, ma... Nemam pojma, kao, ma upusti se, lagano je to, nije ti to toliko strašno, ili... Ne znam. Nema neke opcije. To planiraš u skoriju vreme da uklade... Dobro je ona povedila, vidiš, ja ne bi znao što da kažem. Ove godine. Tako da biće ekstra. Biće ekstra opet, onda stvari moram da... Jasnim, ali potrudit ću se da nemam tremu oko vožnje. Biće ekstra, nadam se. To planiraš u skoriju vreme da uplatiš? Krajem ove godine. Tako da biće ekstra. Čujemo se ljudi. Ćao. Ljudi, ovo treba da se proslavi, znači dajemo mali gaščić. Ja sim je zjebati auto. Sada ide reakcija Zorana Madića, tačnije oca Mihajla na novu snajku, znači na novu devojku. Šta misliš kako će Zoki da reakcija? Pa devojka, jel su se poljubili usta? Biće ekstra. Čujemo se ljudi. Ćao. Misliš kako će Zoki da reaguje? Vidjet ćemo. Biće čudna reakcija. Biće ekstra. Treba da kažeš biće ekstra. Stigli smo kod Zokija, kod Mihajlovog oca sa snajkom. Tako da, Zoki, jesi spreman da vidiš snajku? Našao sam snajku preko Instagrama, sam našao snajku za 45 minuta. Ja reku reći za 45 evra, platio sam klip. Čekaj, ja ću pomoći, ajde. Ajde. Zdravo, mama. Zdravo. Ćao. Sam to rukuje sa mamom. Ne, lik je samo bil different, top G moment. Lik ulazi u kući i rukuje se s majkom. Ćao mamo, poštovanje. Bravo. Mihajlo, bit će ekstra. Ćao. Kakav doktor. To je njegov Mihajlo devojka, no... Ali ne mogu, brate, odmah jedan dejt, brat. Jao, prvi dejt i odmah upoznaje roditelje, to je baš ono... Ova, tako na dejta. Dobro, ako je nova. Tako da, eto da znate. Tu mi je svaš... I rečanka? Tu sam blizu vas, ja mislim. Dobro, sad sedite, ajde, kroz komoci ne se... Ne, idu u sobu gore malo da pričamo ovo. A, idete li gore? Ne, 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 ne. Odmah na stvar.
Zezo se malo, Keki. Da nazdravimo, Zoki, hoćemo ti i ja da nazdravimo? Pa da nazdravimo, mislim, ovo je lepa vest. Pa što da nije, malo neočekivano. Neočekivano, pa ja sam neočekivan. Dobro, vidi, šta... Sve za Mikija. Šta ćemo da... Hoćemo neku rakiju. Ja sam neočekivan. Rakijicu, ajme. Ja sam nešto sad jeo. Ovo je prekvedo. Ja sam jeo. Hoćete da jedite? Da smo jeli. Jeli smo. Miki, mala devojka. Miki, da. O, čao. Poštovanje, Bojan. Poštovanje, čao. Lepa devojka za Miki, Gigi, respekt. Da. Miki, jesu se poljubili? E, u obraz, da. Ajde, idemo sada opet. Ovo, saj u blic. Ajde. Bežite. Polako, ima vremena, ima ljudi vremena za sve. Znači, samo polako. Jesi nervozan malo? Malo. A sad si... Ovo, brate, Simi je iskidao, brate, Simi je wingman ovde bio. Simi je ovdje odradio baš dobar wingman move, ali Mihajlo je pusi auto, jebi ga. Ajde. Viš, ovo je bio, a jebi ga, malo je kameraman forcirao previše s tim, ajde. Znaš, ali Simi je realno klačao ovdje s ovom rečenicom. Ježi, poljubite se na blic, ovo, ono, tu je mogo da iskoristi priliku i samo, iza. Ona je bila spremna, brate, legit. Polako, ima vremena, ima ljudi vremena za sve. Znači, samo polako. Jesi nervozan malo? Malo. A sad si nervozan, u restoranu sve je bilo chill, lepo ste pričali, svašta si... Sad je okej. Ali mi ni ona nije mi jasna, nekako vidi se po njenoj faci da je onako, da je neprijatno, nije joj to, a i dalje kao tu. Ne razumem. Okay. Stvarno si šmeker. Da. Svaka čast, Miki. Znači sad ćemo Zoki, Burazer i ja da nazdravimo za kraj klipa i to je to. Ja mislim da je skroz okej. Okay. Jel ovo jaka ona? Ona. Ono što smo juče probali, ubica. Peče, ono. Grlo peče. Nego Zoki da te pitan kako... Evo to ovi ispanu ko najveći alkoholičari na svetu, drugo. Svaki video neka rakija, neko pivo. Samo piju, brate, alkohol. Ko je Chill guys, ko je on kurac? Neka sad niko nas ne čuje kako je. Ti okej? Okay? Okej, okay, dobro. Okay. E, svaka čast. Živjeli. Na iskap? Na iskap, naravno. Pa, kako drugačije? Ajde. 3, 4. Si gledao od sumrka do svitanja? Nisam gledao. Ne, to treba da pogledaš. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa, ja se iskreno nadam da se svidio. Mikiju smo našli devojku, mnogo mi je drago zbog toga, tako da, eto, nadam se da će biti srećni i dugo zajedno. Subscribeujte se, idemo na 600.000 subscribera i lajkujte ovaj video, a do sljedećeg videa, zlatni brat, vas ljubim, brat, ćao! Kome ljubio, brat?